Ovde imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću ih na pola i očistiti od koštice. I tako ćemo odraditi sve šljive. Očistila sam šljive i sada će mi trebati jedan pleh za pečenje. Sada će mi trebati kilogram šećera, jednu polovinu posuću dole po dnu pleha, a drugu polovinu ostavit ću za kasnije. Zatim ću šljive poređati odozgo na šećer. Okrenete šljive ovako polovine na gore i tako ređate jednu do druge. I evo polako završavamo punjenje pleha sa šljivama i sad je vreme da uključite rernu da se zagreje na 150 stepeni. I poređali smo šljive i sada ostatak šećera posućemo odozgo preko šljiva. Zatim će mi trebati sok od pola limuna. Zatim ćemo limunov sok sipati odozgo preko šljiva. I na kraju ću sipati 100 ml vode ovako preko šljiva. I ovako pripremljene šljive odnosimo u prethodno zagrejanu rernu na 150 stepeni. I pečemo ih 90 minuta u zagrejanoj rerni bez mešanja. Tegle sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a ovde sterilišem poklopce od momenta kada voda proključa, pustite da se kuva 10 minuta. I evo nakon sat i po vremena u rerni, šljive su gotove. I šljive sada sipamo u teglu. Teglu smo napunili i ovako pripremljene tegle zatvorite sa poklopcima. Pomozite se sa krpom jer je sve vrelo. I ovako ćemo napuniti sve tegle. I evo, slatko od šljiva je gotovo. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu, da se sladite uz kafu i uz topao čaj. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!